Gde ste drugari youtuberi, moji jedini najbolji? Ovako, za sutra sam vam spremio jedan skeč, ne, ja sam ga već snimio, mislim, ali ne znam, neću ga izbaciti danas, izbacit ću ga tek sutra, ne znam zašto, ali tako. Samo sam hteo da vam pokažem, a da utorak, to jest danas, pičku materinu, zaboravio sam da vam kažem. Moje kuma, moram brzo stavljam ovaj klip. Sad u 7:20, sad je 7 sati, bog te, valjda ću stići. Opet radim ovo što me jako nervira. Ovo, dobro, 7:20 počinje klip, to jest gledate Tuesday, Sloba i Leni, njihova emisija, tu je moj intervju, tu je možda i Copetov intervju, a tu je možda i, to jest od Zvognja, a tu je možda i Dnevnjak intervju, ne znam da li će baciti samo moj intervju ili će njihovu nedelju. Te sam da vam kažem, da vam javim za emisiju, a u nedelju da vam kažem tamo da sam bio dao intervju za Tuesday i da sam se tu upoznao sa Copetom i sa Dnevnjak ekipom. Tako evo slike neke da vidite i tako to, ništa ljudi, ajde brzo moram stavljati ovaj klip da bi izbacio 7:20 da znate i tako to. Volim vas ljudi najviše, vidimo se u sljedećem klipu sutra, skeč, mnogo dobar, valjda će vam se svidjeti, smećete se, nadam se, ljubim vas sve, vidimo se. Ti se vio za 30 sekundi. Poštovanje. Klinac, koliko ima godina ovaj strah? Kao kiflu te radi. Pošteljemo, daj malo. Ajde, sad. Daj nam malo, ti tamo smo. Ništa radi. Gledajte Strahinje dogodovštine, ima skečova smešnih i onda pogledajte i lajkujte mu sve to. Jer zaslužio je čovjek. Hvala vam i sve najbolje u novoj godini. Samo kažeš. Poštovanje. Bravo. Pozdrav za Sofiju Trotter, prelepa si. Hvala. Stay beautiful.